Budućim srednjoškolcima nije lako da napuste svoje rodna mesta usled nastavka školovanja u nekom drugom gradu, ali život u domu može da predstavlja avanturu. O tome kako ta avantura izgleda u prilogu koji sledi. Neosporno je da kada govorimo o učeničkim domovima, ono što se najviše urezuje u sećanje učenika jesu van nastavne aktivnosti koje se u njemu organizuju, poput sekcija, turnira ili koncerata. Bilo je i koncerata, i folklora, i modernog plesa, i književnosti, tako da sve na nivou, što bi se reklo, baš je odlično. U domu imamo razne sekcije, imamo umetničke sekcije, imamo sportske sekcije, većina učenika se prijavljuju na njih, održavaju te sekcije i mnogo je lep osjećaj kad možeš da ideš negde, da se istrčiš, da se odmoriš od škole i od svega ostaloga što se dešava. Od velike je važnosti da učenici budu bezbedni u svakom trenutku dok borave u domu i da ukoliko imaju neki problem koji ne mogu da reše, imaju nekog kome mogu da se obrate za pomoć. Bezbednost je na prvom mestu, pored vaspitača naravno i svih ostalih zaposlenih, posebno imamo, mogu da kažem, možemo da se ponosimo našom službom koja se bavi decom, obezbeđuje ih, kažem, konstantno 24/7. Kao stanovnik doma, učenik je deo grupe velikog broja ljudi. Kolektiv podstiče kreativnost i motivisanost kod mladih ljudi i u okviru grupe dešavaju se procesi koji su jako važni za socijalizaciju, o čemu svedoče i psiholozi. Uvek je rad u grupi nešto što je podstiče sam razvoj, pored socijalnih interakcija, naravno i emocionalne interakcije podstiče, tako da da, motivacija je svakako pored unutrašnje, intrinzičke i ekstrinzičke spoljašnje motivacije, jako je važno znači, i taj proces prilagođavanja. Druženje je osnovni benefit koji dom pruža jer može da proizvede prijateljstva koje će dugo trajati. Teodora Pivljanin, Kurir, Televizija.